počelo je žestoko. Lepi Mića ušao u novi sukob sa Janjušem. Suočili su se i Dalila i Sale Lux, pa produbili sinoćni konflikt, znao sam da će to najviše da je zaboli dramatičan početak. Voditeljka Ivana Šopić ušla je u Belu kuću kako bi sa zadrugarima prokomentarisala sinoćni izbor za misi mistera, a prvi se javio Lepi Mića. Ne mogu da verujem da neko nasrne na nekoga, počeo je Mića. Privatno si me blatio 2 meseca, ubacio se Janjuš. Žiri ima pravo da na svoj način ocenjuje takmičenja. Sale Lux ponašao se kao drumski razbojnik, kao najveći hoštapler. Ovo je psihološka igra, a fizika ne postoji, nastavio je Mića. Sledeći je komentarisao Sale Lux. Pukao sam, rekao je Sale. U sasteri skačeš se ti u život. Ja sam četvrta davala glas, pa tek onda ja. Rekao sam Sale jedan poen, a ni jedan nisam htela da ti dam, skočila je Dalila. Zato što sam alkoholičar. Roletna mi je pala, dodao je Sale. Napio si se kao stoka, prosio za pivo, kao da si uličar, nastavila je Dalila. Krivo mi je, nisam mogao da zaspim, dodao je Sale. Ustala sam, spavao je kao top, odbrusila je Dalila. Da vas volim, volim vas. Mnogo mi je krivo, govorio je Sale. Ali kad mi je rekao razvedi se, rekla je Dalila. Morao sam da joj vratim, znao sam da će to najviše da je zaboli, nastavio je Sale Lux. Nisam od čolaka očekivao. 9 minimum sam očekivao, rekao je Sale. On priča da ga je povredilo to što je Dalila rekla, a mene je psovao pre Dalile. Dejan je dao 10, ja 7, svi ostali su mi dali manje, a nas je vređao. Nisam očekivao onakve psovke. Prišao mi je sinoć, prvo nisam hteo da mu pružim ruku. Oprostio sam mu, takav sam, nadovezao se Bane, sinoćni izbor je bio okej, bilo je sprdnje. Sale Lux je pao, mislio sam da neće. Napu asterisk avao me je ku asterisk čem, posle se izvivnio. Mislim da je to bilo neiskreno i vinjenje. Šta pijan govori, to trezan misli. Treba da sev kloni alkohola, ali on ne može da funkcioniše bez alkohola. Svi su loši za njega. Davali smo Sandiju poene, bili su možda ljudi koji zaslužuju više, ali napravili smo kormilo, govorio je Sale. Ovo mi je bilo lično. Osjećao sam kao da su me prijatelji izdali, dodao je Sale Lux. Što se Mensur nije bunio. Dečko je šmeker, nastavio je Sale Todorović. Davali ste ocene na osnovu onoga kako mislite, ubacila se Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.